I onda kad smo raskinuli, zadnji put smo bili ovdje i sjećam se, postoji klip gdje je klip napravili, mi ovdje razgovor, plaću, on plaću, ja izlazim iz izolacije i plaću. I od tad nisam ušla. Sad si ušla? Uđem do vrata kad neko treba da pozovem, ali ove godine uopšte nisam bila u izolaciju. Nisam, nikome nije naš. Da, pa dobro, nisi ušla. I sad, evo, prvi put da sedim, da pričam, da ležim. Posle. Da, srećno. Da. Kako mi krivo što ga nisam pošla. A što, ne znam što sad, četvrtak, evo, to trebalo juče. Ne, ako grešim, možeš uvek ovaj, ali nema. Ne, zato što onaj put tamo kad ste se vas dve i uvek. Da. Onaj matori. I onaj matori. A, i sad je opet. Juj. Opet diraju nju, radnju. Njih dvojica radi. Da. Znači, gledaj, šta je na četvrtak? Petak, subota, znači ponedeljak. Pa onda ide... Pa petak. Pa utorak, žurak. One ta, ove nedelje nove, kad bude došlo sad. Pa onda sreda, četvrtak, petak ne, subota da, nedelja, ponedeljak, utorak ne i sreda šefov rođendan da. I to je top. I to je top, tako da samo... Kupa se. A kupa se, znaš da sam dugo zadešla, ja sam kupa. Da, nema rađe. Ne ide nije. Pa mislim, može sad izađe, ne znam. Dobro. I tako da sve o svemu... Pa ne znam, kažem ti. Znam, dobro. Znam, pričali ste neke vaše tajne priče, okej, okay, ja ne znam. Nije, o magli, Anđela magla. Okej. I onda... Pa ona rekla magla i onda ostalo tako magla da ga zovem. Daj ne, okej. Znaš kako ono zaljubljena je potpisa? Da, to se vidi. Nemam, oni sam idu skoro. Iskreno. On bi se uradila sad za mene. Da, znam. To... I to lagano, uopšte ništa. To volim. Jedino što ne bi ja, to je da kad ih kažem ne ulazi u sedmicu, ne neće. Kaže da će pare da pravi. Ma kakve pare, pare ne pravi napad, nije dobro psihički, druže, posle svega ovoga nek ostane, nek uživa, nek sređuje svoj život, vaš život, nek radi on svoj posao i to je to. Cijela kuća spala. Laž. Samo nema ja, još Nikica i te ekipa, oni su vratno ekonomsko. Da, igra i ono. Nisu igrali tamo, da. Ili su u pub, nemam pojma, ali uglavnom svi su ono u krevet. Bleje ili spavaju. Sad ću isto, idem da se presvučem, idem do WC-a, da odmorim malo pa da se budim, da me neko probudi oko pola 12. To će vjerojatno biti ja izvestan. Ali ne, malo ovi sobi će ti sigurno praviti halas pa će se probuditi. Mislim, čućeš. Ja, da čujem. Baš ću da čujem, druže, meni mogu na glavu da skaču, ja ništa ne čujem. Ali onda da ustanem oko u 11, izbudem budno do 3 i krevet opet. Je, ljudi, koliko je ovo udobno? Ma šti šta je to? Šta je to? Prvi put ih vidim, tu markicu. Ne znam, Cardio Bunny i tu je Playboy, kao. Ne znam koji. A nije to Playboy? Pa kao fora. To je, da, Playboy je Playboy. Ne može da bude to. Cardio Bunny neki. Sve vratno sa Instagrama neka stvara. Da, da, da. Mnogo, znaš koliko je udobno. Ja nikad udobnije tijelo ti nisam udobno. Nikad. Pune ti se. Dobre su. Puna elastina. Preudobne su. I topić. Nema ono da te sti... Ma, vidi, još samo da ima ovako. Ubaci čarape. Jel da? Probam. Ima... Čekaj, mi to ne odgleda, probam. Ima lupeti se. Što još da probam? Da vidimo kako bi je stajalo. Dobro, sigurno. Koji će? Šestice, sedmice, osmice? Ne. Nego kad mi izmjeri moj grudni koš, on će mi reći što je najidealnije za mene. Znači, prvo ne želim uopšte da mi bude ono kao, ne. Balon. Nego prirodne, znači kao, da, kao Anita fazon, razumiješ? Malo već, za tebe ne, ti imaš visinu. Ne, nego taj njen oblik, da. Razumiješ? Taj njen oblik da su baš prirodne. Da ne možeš da provališ da su rađene. Da. To mi je najbitnije, da budu jako prirodne i da budu prema mojoj građi, kilaži, svemu, prema mojom grudnom košu, on će mi tačno reći koliko meni treba. Da. Znači, ono, najbolje on zna te stvari. Ne mogu ja njega da učim njegovom poslu, razumiješ? Ma možeš, ti! Ne, nisam cijela ovaj tip, stavi mi... Ne. Samo malo prirodno da to izgleda, da se vidi da sam okej, naravno, radila, ali da ne bude kao u prvom
planu da su mi grudi. Da, znam, preperam. Mislim, tako da hoću da mi to bude samo upotpunjeno tu, da imam čisto, da ne bi morala stalno da nosim brusere i to, ništa drugo. Top. Zbog haljina ipak treba ući u sedmicu, ne nositi brusta, neku savršenu haljinu ili komplet, svakoj pantalone, već vidim. Moj niski rep, Ćao, Zvezdane. Ćao, ljubav moja. Pa sam ti rekla, mislim da sam lagao sad ona isto. Sad ja namjerno ovo radim, Milica me navedi. Ništa nije problem u tom što ona radi to. Nego što, kad ja kažem opet, ne, grizi. Koliko učenica ono pikinizer onaj? Slatki. Slatki? Daj drugo. Tako da, treba, jel se ti slažeš da momku treba raditi pedikir? Da, naravno. Da, evo. Znači moramo... Nisam ja da se nisam slagao, nego samo jednostavno u tom trenutku nisam da... Da, znači moramo odraditi pedikir posle svih ovih mjeseci, mislim, ako me razumiješ. Da. Sad to bez obzira da li ja volim, nego treba odraditi. Da. Idem. Što si čula da te zovu, a? Da, zvali su me, žurim. Čujemo se kasnije. Ako budete... E, samo papuče da zamenim, da ne odim snijeti. Ako budete, to nisu njeni, nego moj. Nije, ne mora baš 45, jes da ima veliku nogu. Imam i ja, vjerojatno. Mhm. Znali ti sad? Uuu, dobre su! Da, čeče. Kad budeš... Izlazi, a? Da ti jasne. A što reče, to su sve te nove Adidas, samo u drugačijim bojama. Sad kad budeš prestao da ih nosiš, ono kad ih budeš isfurao na tvoje 2-3 dana, kao i ćao. Pa daj, da naručimo neki micu, radit ću. Ko će meni više da šalje, nemam šta. Kaži, majka, majka kupi. Da, ali neće da mi, neće sad da unosim, nemam rođendan. Nema šta više, uniću ti ja u sedmicu kao popom kad uđe. Amo, ženo, ja ću biti tada zauzeta žena, trudna, ko zna koji mesec, ti normalna, nosim blizance. Donijet ću bivšem poklon.